svima, danas ćemo malo da unapredimo kvalitet mojih klipova. Dakle, što se desilo? Ja sam hteo da kupim mikrofon, ali konkretno mi je trebao onaj lavalijer, to je kako mi kažemo bubica. Zašto? Zato što kada snimam ono tipa telefon ili šta god na mom stolu, znači meni bude kamera ovde bukvalno, a ja odavde pričam i onda audio ne bude najbolji, zato što jednostavno, jeli, daleko smo. E sad, ja ne mogu da koristim ovaj moj mikrofon, pošto ono bilo bi čudno malo. Također ne mogu da koristim onaj klasičan mikrofon koji ide na kameru, tako da mi treba baš bubica, jeli? Tako da sam gledao šta da kupim, koji su najbolji i bukvalno, znači kako sam tu istraživao ono u tih par nekoliko dana, javlja mi se ova kompanija Synco i kaže, imam ovaj jedan mikrofon bubica, da li hoćeš da snimiš, mi ćemo ti ga dati za džep. Ja rekao, pa ne znam, ajde može. E sad, kako će ovaj mikrofon da mi poboljša klipove? Znači, kao prvo, očigledno, ono, poboljšat će drastično audio, jeli, zato što neću više biti daleko od mikrofona. Također, generalno, mikrofon u kameri nikada nije, ono, preterano kvalitetan. Recimo, ovaj moj u 90D je sasvim korektan, znači možete me čujete sasvim lepo. Također, ja volim da koristim te mikrofone ugrađene, zato što obično imaju ubedljivo najbolje prilagođavanje. Recimo, ja ovaj mikrofon, znači kad budem uključio, to gubim apsolutno, tako da moram sve sam da podešavam, ali dobro, znači zato ću imati bolji kvalitet. Ali također jedna bitna stvar, znači autofokus. Znači ja sada nemam uključen autofokus, zašto? Zato što evo ako ga uključim, da li čujete? Znači jednostavno čuje se objektiv kako pomera sve unutra i zbog toga mi je uvijek bio isključen, a sa ovim ću moći da uključim autofokus, tako da neću morati da pazim ono da se ne pomera, nego ću moći ono da idem opušteno svuda po kadru. Tako da ajde mi da otvorimo ovo čudo, da vidimo kako je i da ga čujemo, da vidimo uopšte da li valja, možda zvuk nije dobar, ja ga ovdje nahvali, a nisam ga ni probao. Ajde da ga otvorimo, da vidimo šta sve ima unutra i ono najbitnije kako se čuje. Pa, ajde da vidimo. Dakle, Synco LAV-S6E Omnidirectional Lavalier mikrofon. Dobro, da vidimo šta imamo od informacija. Ovdje ima šta sve ima unutra, ali to ćemo da vidimo uživo. Dakle, ovdje imamo, znači, 6 metara je dugačak kabel, imamo noise reduction, onda kaže baterija traje dugo, što znači da ima bateriju, to mi se ne sviđa, ali dobro. Working indicator, ovo je također bitno da vidimo da li radi ili ne, tipa ako vam nestane baterija, a ne provalite, ono snimite ceo klip bez audija. Kaže compact and lightweight i također kaže device auto identification. Ovo iskreno nisam 100% siguran šta znači, ali dobro, ajde da otvorimo. Znači, kutija je malo sažvakana, došla je tako u poštu, vjerojatno su je tako oni sažvakali, možda su otvarali zbog carine. Također, jako je brzo došlo, znači ja sam ovo, kad su mi oni ovo poslali, bukvalno pre neki dan, ja sam očekivao ovo da neće doći još najmanje 2 nedelje, tako da sam se baš iznenadio danas kad je došla, ali dobro, ajde, otvaramo. I evo ga, znači šta dobijamo unutra, ovo nam ne treba, znači imamo ovu lepu torbicu za nošenje koja je također malo izubijana, ono baš je pošta lepo pazila, ali dobro, znači imamo lepu torbicu, ajde da otvorimo, također ovdje piše Synco, sounds in sync everywhere. Ok, evo otvaramo da vidimo šta imamo. Znači, ovdje se stavlja sam mikrofon. Iskreno nije najbolje rješenje, mislim da je bolje bilo da ima neki kotor pa da možete onako da ga obmotate, mislim da bi to bilo bolje, ali dobro, ček malo da posvetlim da vidite. Znači, ono, kažem, super, ali mislim da je bolje da ima neki kotor pa da može da se obmota, ali dobro, ovdje također imamo jedan džepić za sve ove dodatne stvari i ajde da imamo sam mikrofon da izvučemo i evo ga sam mikrofon, znači imamo 3,5 mm, tako da možete u bilo koju kameru, čak možete i u telefone koji imaju 3,5 mm da uključite. Ako nemate 3,5 mm možete preko adaptera, znači samo treba provjeriti da li podržava ili ne. I evo ga i sam mikrofon, znači eto zašto se, poprilično je težak, tako da nadam se da je kvalitetan. Baš je težak, ove bubice su obično dosta laganije, ovo je baš teško, tako da obećavajuće za sada. Također mislim da je od metala, što znači da bi trebalo da bude i dosta izdržljivo, ali ajde opet testirat ćemo. Onda ovdje imamo, znači Synco, evo je ona lampica koju su pričali, ovdje možete da stavite negde i ovo se vjerojatno odvrne i tu je baterija, ajde da vidimo. Da, pretpostavljam da ovdje ide baterija, ali Ovo mi je nešto mnogo čudno, ne znam kakva baterija ide, ne znam ni da li je dobijamo uopšte. A, dobijamo, evo je baterija, dobro. Znači, ja to u svog slučaju, čak je i ovo od metala. Znači, stvarno je ona kvalitetna izrada. Dobro, neće ovo zatvarati, pošto treba da stavljamo. Znači, dobijamo ovaj sunđerasti, da kažemo, pop filter, mada ovo nije pop filter, ovo je više za, u suštini, vetar da spreči. Ajde da otvorimo. Dobijamo još jedan ovaj sunđerčić, ali manji, tako da tipa kada snimate unutra, onda možete ovaj manji da stavite, kada snimate napolju, kada duva vetar, stavite ovo, a kada ono baš hardcore duva vetar, onda stavite ovo. Znači vidite koliko je ovo krzneno, tako da ono, mislim da sve da je najjači vetar, ovo stavite i da nećete imati problema. Onda imamo ovaj jedan adapter, znači za 3,5 mm na onaj veliki, onaj što ide u miksete i šta sve ne, ne znam iskreno kako se zove, tako da imate adapter i za to. Krivo mi što ne daju adapter na tipa USB-C, mislim da bi to bilo korisnije nego ovo, ali dobro. Onda imamo ovu štipaljkicu, znači koja ide ovde pa da možete nakačiti na sebe i imamo bateriju. Ajde da izvadimo bateriju, baterija je mnogo mala. I također nikada nisam vidio ovu bateriju, tako da nadam se da ću uspjeti ja kupim zamenu. Ne znam koliko će dugo trajati, tamo piše da dugo traje. Također, jasno. Teo sam kažem, nismo dobili nikakve papire, ali jasno, evo imamo unutra. Teo sam da vidim koliko dugo traje baterija i bukvalno prvo na što sam otvorio sam naletao. Kaže da baterija traje 800 sati, što znači da u suštini ovu bateriju da ubacim i da to je to, da realno ne moramo uopšte brinemo o menjanju, ali ajde vidjet ćemo. Znači ja da snimam po sat vremena, znači mogu napravim 800 klipova sa jednom baterijom, tako da to je super. Dobro, ajde da je ubacimo. Sad jedino je malo problem što ne piše kako se ubacuje, znači da li ovako ili ovako, ajde da pogledamo uputstvo. Evo, piše, znači treba plus da ide gore. U suštini ja sam i mislio da će biti tako, ali reko otkud znam, mislim, ono, tako da samo ovako da je gurnemo i sad bi trebalo da je to to. Evo piše ovdje i koja je baterija, znači u pitanju je CR1220 baterija, tako da eto dobro. Stavili smo je, sad ja ovdje mislim da nema ništa u suštini da uključujemo, nego vjerojatno kad uključimo u nešto da će ovdje da se upali lampica. Ajde da stavimo, ja ću recimo staviti ovaj veliki, zapravo stavit ću ovaj mali da se što manje vidi. Evo stavili smo, sad ćemo i štipaljku ovu, znači ona se vidite ovdje samo gurne i to je to. Znači u suštini mikrofon je, ali je jaka ovo štipaljka, čekaj bre malo, sine. Aha, dobro, samo je malo trebala da se razradi. Znači baš je jaka, tako da ovo gde zakačite ne spada, znači nema šanse. Znači to je to, spreman je, kažem, znači ima 6 metara kabel, tako da moći će sve da dohvati bez problema. I ono, nema šta da uključujete, stiskate ni ništa, nego samo bocnete i on je aktivan, tako da ajde da testiramo. Ok, znači sada smo i dalje na mikrofonu sa kamere, sa uključenim autofokusom. Eto, čisto malo da čujete, pa ja ga ovdje čujem, tako da se sigurno čuje i na kameri. I kako se sad ovo podešava, znači bukvalno stavite mikrofon, zakačite ga gde god hoćete, bilo bi lepo da ga sakrijete malo, znači ono ne da stavite ovako pa samo da nakačite, nego da provučete ovako ispod majice pa da ga stavite negde. Sad meni je doduše crna majica, tako da se ni ne vidi, evo ga ovde se vidi, vidi se malo, ali nije strašno, tako da bi mogao u suštini ja prođem. Ali, evo, ja ću ga staviti ovako, evo, ni ne vidi se, malo vidi sam i vuče majicu, ali nije ništa strašno. I znači, drugi kraj samo ubodete u kameru. E sad, zavisi od kamere do kamere, neka može ono samo da ubodete i to je to. U Canon, ako bi samo ubo, ne bi kvalitet bio dobar. Tako da moram malo i da podešavam, ali neću to pokazivati, zato što nema smisla, mislim, ono, koliko moji gledaoci ima baš ovu kameru, tako da, ono, nema smisla. I evo kako se sada čujemo sa ovim mikrofonom i kao što vidite sad kad se pomeram, znači vidite, fokus me juri, a ne čuje se ništa. E sad, kakav je kvalitet? Ne znam, vi mi kažete, ja neću znati dok ne prebacim klip na računar. Također, u suštini čim uključite u kameru ili šta god, znači uključi se ovdje lampica, svetli i u suštini dok svetli zeleno, znači sve je u redu. Ako ne svetli zeleno ili je prazna baterija ili nešto nije u redu, pa treba da se proveri šta je tačno. Evo, prebacio sam klipove da vidim razliku i definitivno je bolje, pogotovo će biti bolje kada onako, budem snimao. ali ono, ipak nije ono baš najkvalitetniji mikrofon. Mislim da ono ipak postoje daleko kvalitetnije bubice, ali za svoju cenu mislim da je skroz okej. Također sada mogu i ovako totalno da se odaljim. Pre sam morao da se ovako što više približim kameri upravo zbog mikrofona da bi bilo kvalitetnije. Sad mogu si ne ovako da sedim ono odavde da snimam klipove. Deste. Evo sada sam prebacio da Canon sam podešava mikrofon, znači ne ja. Pa evo da vidimo kakva je i tu razlika. Da vidimo da li je pokupio neke buke u pozadini, pa ajde idem da poslušam i to. Evo, poslušao sam i da, definitivno, znači morate sami da podešavate, pošto čuli ste koliko je bilo više pozadinske buke. U suštini svaki put kada stanem da pričam, ono tačno čujete pozadi, ono bzzz. Tako da, jeli, definitivno mora ovako, ali ono, svakako ti nije to. U suštini jednom samo podesiš, znači nađeš ono gde je šta, imaš ovde odmah na ekranu, evo gledam levele, tako da možeš da paziš da li izbijaš ili ne. Mislim da je sada okej, ali eto, u svakom slučaju, znači ono, jako zanimljiv i dobar mikrofon, znači kažem od metala je, tako da sigurno će biti i izdržljiv, dobijamo i super ove nastavke. Ne mogu da nađem cenu nigde ovog mikrofona, zato što čak i na njihovom sajtu ovaj mikrofon ne postoji. Znači imaju S6, S6M, S6P, ali nemaju S6E, čak ni na sajtu. A gledam i taj mail gde su mi se javili, nisu mi nikakav link dali. Ali gledam da su svi ovi ostali njihovi mikrofoni oko 20 evra, to jest oko $20. Tako da stvarno nisu puno. Znači ovo je stvarno jeftin mikrofon, a pazite, ipak je pristojno se čuje, mislim, sav je od metala, dobijemo, mislim, i ovu torbicu, i ovu macu, i ove sunđere, i adapter, tako da stvarno mislim da je super vrednost, ono, ako nekome treba malo jeftiniji mikrofon, ova bubica, tako da, eto, znači, ostavit ću link od njihovog sajta dole u opisu, tako da, pretpostavljam da ovaj mikrofon zapravo još uvijek nije u prodaji, pošto ga nema nigde, tako da su ga meni dali kao za promociju, pa pretpostavljam da će uskoro biti i u prodaji, ali dobro, u svakom slučaju, ja sam zadovoljan ovim mikrofonom, tako da mogu da ga preporučim. Tipa da ovaj mikrofon košta, ne znam sad, $50, ne bi ga preporučio, ali za oko 20, čak i za 30, mislim da je skroz okej. Tako da, to je to.